Da li možeš da mi kažeš koje su ovo reči koje počinju na slovo A, ali ću ih samo opisati. Kada imaš veliku uznemiranost bez posebnog razloga. Aneksioznost. Anksioznost. Anksioznost. Da, Izvinjavam. jeste. Snažna želja da se postigne uspeh, napredak ili neki važan cilj. Ambicija. Tako je. Dobro si. Ajde. Stanje ravnodušnosti i nedostatka interesa ili emocija. Ovo znam sigurno. Znaš sigurno. Bez emocija. Ako ti dam hint, odmah ćeš znati. Ajde. To je opozit od empatije. Pa, ja sam mislio da kažem empatija, a znam da je... Da, to je da. Znam da je... Obično ide to... Apatičan. Apatičnost. Apatija. Apatija. Priznaću ti. Originalan, iskren, veran sebi i bez pretvaranja. To baš često koriste u engleskom kada hoće da kažu da neko, cool. Daj drugo slovo. Autentičan. Tako je. Autentičan. Tako je. Prilagođavanje novim uslovima ili okolnostima. Ajde opet drugo slovo, možda mi to ide dobro. Adapcija. Adaptacija. Da. Ajmo još jedan da te iscedim do kraja, onako. Ovaj će biti težak. Nesebična briga za druge i spremnost da se pomogne bez očekivanja koristi. Ajde, reci ovo, nema šanse. Altruizam.